Kao što je ovaj poznato, mi smo u prostornom planu Stare planine, grad Pirot prisvojio taj prostorni plan i usvojio taj putni pravac preko sela Mirkovaca do Jabučkog ravništa. Mi smo zajedno sa opštinom Knjaževac konkurisali kod ministarstva da dodaju sredstava za izradu generalnog urbanističkog plana tog putnog pravca. Dobili smo da imamo sumu novca, to neko 9 milijuna dinara. Ovlastili smo opštinu Knjaževac da može u naše ime da nađe projektanta koji će da pravi tu trasu. I pre 10 dana mi smo imali jedan sastanak na Jabučkom ravništu kod Stara, zajedno sa predstavnicima opštine Knjaževac, direkcije, javno preduzeće Skijalište Srbije, onda javno preduzeće Stara planina i bio je projektant koji nam je pokazao varijante trase toga puta i mi smo normalno, ja i gospodin predsednik opštine Popović smo bili gore, bio je direktor javno preduzeća Kostić i direktor turističke organizacije i mi smo normalno dali svoje mišljenje. Mislim da je projektant dobro radio svoj posao i da jednostavno nismo složili, jednostavno kod na ulazu od Krlna, pa to je Temije brdo. Ja sam im predočio da, s obzirom plan koji je planiran, da meštani sela Šugrin crpe vodu, daću od ozgo, da ne bi došlo do narušavanja, da ljudi ne bi imali vode i on skrenuo sam pažnju projektantu da i on to zna. I rekao sam mu da smo i pre 10 godina napravili trasu puta, da je probijen taj deo puta i da se vozi do Jabučkog ravništa da je tu neko 17 km. Dogovorili smo se da direktor javnog preduzeća dostavi tu taj projekat i mislim da to urađeno i da će u najboljem slučaju to biti gotovo do jedno 2 mjeseca, kako je rečeno, s tim da posle to ide na vladinu reviziju i očekuje se da u januaru mjesecu taj plan bude završen. Znači, posle januara meseca mi možemo tražiti određena sredstva, znači da konkurišemo ili imamo plan.